Jednosmenski rad postoji i sada u određenim školama, jer obrazovne ustanove jednostavno teže tom konceptu kad god postoji mogućnost, odnosno dovoljno prostora da svi đaci mogu svoj radni dan započeti odmah ujutru. Uglavnom su to izdvojena odeljenja, odnosno seoske škole. Predlog Ministarstva prosvete jeste da se u projekat uključi 240 škola, ali je realnije da će ih biti oko 210. Ipak tačan broj škola koje će učestvovati još uvek nije poznat. To kada govorimo o jednosmenskom radu za Uniju sindikata prosvetnih radnika nije novina. To je nešto na čemu mi insistiramo, evo rekoh, već 20 godina. Evo zašto. Pre podne su deca na časovima, zatim se napravi jedna pauza za ručak, a popodne se bave svojim dodatnim dopunskim aktivnostima i različitim sekcijama za koje su zainteresovani. To je jedini model koji je svuda na svetu dao rezultate. Ne možemo mi sada biti osim sveta. Šta je ovde problem? 240 škola koje su najavljene da će biti u jednosmenskom radu su već škole koje imaju jednu smenu. Dakle, ovog momenta u jednosmenski rad u Srbiji nije uložen apsolutno ni jedan dinar. Šta ćemo sa preko 1000 škola koje ostaju i treba ih uvesti u jednosmenski rad? To je već pitanje za državu i za ulaganje države u obrazovanje. U Moravičkom okrugu jednosmenski rad realizovat će se u 20 škola, ali bez gradskih, jer one nemaju uslova za to, pre svega prostornih. U školskoj upravi kažu da su škole dostavile planove šta bi radile i da jedino ostaje još nejasno kako će se obezbediti dodatni obrok, odnosno da li će lokalne samouprave preuzeti tu obavezu na sebe. U nekim osnovnim školama mogao bi da se primenjuje još jedan program. U pitanju je celodnevna nastava koja se odnosi na učenike početnih razreda. Ovaj program na području Moravičkog okruga već par godina se primenjuje u školama Ratko Mitrović u Čačku, Stepa Stepanović u Gornjoj Gorevnici i Momčilo Anastasijević u Gornjem Milanovcu. To je program kojim su nastavnici i roditelji veoma zadovoljni, ali znači svaka škola ima pravo za taj program da aplicira do 15. avgusta, pred početak znači školske godine, pa onda u zavisnosti od resursa kojima raspolaže, od elaborata koji je dostavila, ona za to dobija saglasnost ministra ili ne. Za sad znamo znači da škole koje sada imaju učenike u prvom razredu celodnevne nastave sigurno imaju pravo da ih školuju i u drugom razredu celodnevne nastave. Ministarstvo prosvete celodnevnu nastavu finansira za učenike prvog i drugog razreda. Što se tiče osnovne škole Ratko Mitrović, znam da je bila neka ideja jedinice lokalne samouprave da podrži nastavak celodnevne nastave i za treći i za četvrti razred u toj školi, ali zaista ne znam dokle se sa tom inicijativom u ovom trenutku stiglo i da li će se to finansijski, mislim, da podrži. Nova školska godina počinje 2. septembra, a procenjuje se da će po prvi put u klupe na teritoriji Čačka sesti nešto više od 1000 mališana.